Chelsea, mayoría de naciones en un juego de estación se recopila UHM. Pero ya se recopila son ovejelan que se jedno razima. Inače, majice sam kupila u Berškoj i nisam kupila u HM-u. Ovo sam kupila u HM-u. Ovih jelanjke se jedno razima. Onda... What the fuck? Onda imam ove jelanjke, isto sam kupila u HM-u. Tigrovi kao neki. Onda imam ovu... ove majice sam kupila u Berškoj. Prva je ova majica, like. Ova majica Beauty Girl, ona se slaže sa ovom, s ovim tjankama. Onda sam kupila neke šorceve. Prvi je ovaj, to sam kupila isto u HM-u. Ovaj sam kupila u Bečkoj. Taj, sa rajpešu sam. Onda sam ovo kupila u HM-u. Prvo je to ovaj, ovo, parfem koji je od ne pojmo šta, ali ovakav je. Da. Onda dalje kupila sam ovaj šampon koji predivno miriše. Onda sam kupila još ovaj jedan. I onda sam kupila ovaj lak. I to je to, ljudi, da vam hvala. Ako hoćete, sutra opet idem. Tako da snimat ću vam sve. Tako da to je to do videa. Ćao!